Sa nam u studiju gradonačelnik Niša Darko Bulatović. Dobro jutro i dobrodošli, gospodine gradonačelniče. Dobro jutro, bolje vas našao i pozdrav za gledalce. Dva pitanja. Prvo, kako se osjećate posle jučerašnje sednice, a istovremeno i kako se osjećate posle veličanstvenog uspeha naših železničara? Ono kratko, pa ćemo prvo oko sednice da malo prodiskutujemo. Rekao bih kako je to stvarno izgledalo i otprilike bilo isto. Koliko smo ovamo navijali i koliko smo bili pod stresom zbog samog rezultata i neizvesnosti utakmice, toliko i juče na skupštini umorni, naravno, zato što pažnja ne sme da popusti, hiljade podataka, hiljade pitanja koja se postave, na koje morate da imate odgovor, na ogroman broj jednostavno netačnih informacija koje se iznose. Vi sada trebate da date tačne informacije, komunikacija sa saradnicima, telefoniranje, jednostavno gužva, baš ako se tako može. Šest sati, tako otprilike je... Pa za onu prethodnu od 15 sati... Ovo je premijer. Ovo je malo, ali... I dobro, ajmo, kako ocenjujemo jučerašnju Skupštinu grada Niša? Imali smo prilike da vidimo, govorilo se o važnim stvarima, ali posebno onaj deo odborničkih pitanja. Pa tek će se govoriti o važnim stvarima na sledećoj Skupštini. Juče su pojedinci iskoristili priliku da zloupotrebljavaju skupštinsku govornicu, postavljajući, mislim, negde oko 80 pitanja. Je jedan odbornik koji je najviše doprineo, po mom mišljenju, da smo u jednom haotičnom stanju, je postavio 80 pitanja. Tako da morate na sve to da odgovorite. 90% tih pitanja su izlazila iz onoga što Poslovnik predviđa. To su bile optužbe, primedbe, razni novinski članci, analize, rekla, kazala. Od plate do kolektora, bukvalno. Da, od plate do kolektora, ne shvatajući svoj udeo jednostavno u svemu tome što se priča. Ja sam se trudio da odgovorim na sva pitanja. Ne radi i njih toliko, jer džaba pričate pojedinim odbornicima. Zaista ima njih par, oni pričaju svoju priču. Bez obzira šta vi njima odgovorite, oni vas ne čuju. Radi drugih odbornika koji s pažnjom slušaju i koji poštuju, naravno morate da odgovorite, i naravno radi građana koji zaslužuju da se kaže ono što je istina, i jednostavno morate da budete koncentrisani sve vreme i da odgovarate na pitanja. Ima stvari gde morate i onako da odreagujete, rekao bih, ali... Da li je grad Niš, gospodine gradonačelniče, u toliko katastrofalnom stanju? Da čujemo vašu ocenu. Pa naravno da ne mislim da je sve loše se desilo za ovih godinu i po dana od kad sam ja gradonačelnik i ovo novo gradsko veće. Prosto je nemoguće, ako je sve to tačno što oni kažu da je tako loše, pa šta smo to mi loše uradili za ovih godinu i po dana? A mogli bi da pričamo, ja tamo pričam satima, šta smo dobro uradili, ko želi da čuje, ali... Neki to ne žele da čuju jer im nije interes. Ja sam se juče potrudio da objasnim kako su pravili problem građanima, kako su uništavali građane, ne samo preduzeća i grad. U prošlom periodu sam govorio kako su uništavali preduzeća ne izvršavajući svoje obaveze prema preduzećima. Onda su se preduzeća morala... Misle na Goricu prvenstveno? Na svako preduzeće. I Vodovod, i Medijanu, i Toplanu. Znači, grad nije izvršavao svoje obaveze. Upravo ti ljudi, sve to nastalo od tih ljudi koji danas najviše galame, ako tako mogu da kažem. Niste izvršavali svoje obaveze prema tim preduzećima. Ta preduzeća nisu imala odakle da izmire plate svojim radnicima, da izvršavaju svoje obaveze prema građanima, pa su ta preduzeća podizala kredite, pa su plaćali kamate, pa su stvarali još veće i veće dugove. I onda je prirodno da se preduzeće dovode u tako haotično stanje. Pored toga, radnici su tužili svoja preduzeća i onda su to sume koje su desetorostruko veće i štete koje nastaju zbog nečijeg neodgovornog, bih rekao, pre svega planiranja, a onda bih rekao i ponašanja, jer je neko imao uticaj, neko je imao koalicioni kapacitet, neko je ucenjivao sve gradonačelnike do sada, i toga više nema. Tako da je to suštinski problem. I onda sam čitao
Juče kažu, nije bilo nikad komunalnog bunta. Pa naravno, kad je sve kontrolisano. Evo, kad je u pitanju toplana, kako su rasle cene. 2001. godine 49% su povećane cene grejanja. 2001. godine. 2002. na sve to još 53% gore. 2003. godine 22%. 2005. 13,64%. 2006. 9,30%. U međuvremenu još jedno povećanje u novembru 2005. 30%. 2007. 7,62% u novembru. 2008. nije bilo povećanja. 2009. 49,72% povećanje na sva ova povećanja, što znači da su povećali 300-400%. 2010. nije bilo povećanja. 2011. 18,96% povećanje. 2013. bilo je povećanje od 21%. Nakon toga mi danas imamo, izuzimajući varijabilni deo, koji nekad bude nešto malo veći za 0,30, 0,40, a onda nakon toga zbog pada gasa bude za 0,30, 0,50 manji, ali u konačnom imamo jedini u Srbiji smanjenje od minus 6,90%, izvinjavam se koliko je to, 5,53%. Izvinjam se, molim vas samo. Inače, poenta svega je da... 6,67% smanjenje grejanja. To je suština i varijabilnog i fiksnog dela. Šta hoću s ovim da kažem? Nije to samo, to se odnosi i na vodu. To su neviđene cifre. Mi smo sve to zaboravili kao građani. Gorica također. Nijesmo zaboravili narod. To su, pa, 2006. za Goricu uvećano 121%. 2006. kad bi vam 2010. za 6%, 2011. godine za 14,59% i tako iz godinu u godinu. Mi, ovo gradsko veće, za medijanu, pa to je prosto neverovatno koji su to procenti za medijanu, 2001. godine 25%, 2002. godine 23%, 2005. godine 17%, pa 2005. novo uvećanje 48%, 2006. 9,30%, 2007. 6,74%, 2009. 5,98%, 2010. 7,84%, ponovo 2010. 5,23%, 2011. 13,35%, 2013. 3,44%. Mi sada nemamo povećanje. 2015. 14. 16. 17. 0%. Šta sa ovim sam hteo da vam kažem? Kada bi mi sada povećali za 5% nešto, to bi bio komunalni bunt, mediji, uzbuna, peticije, kolone. Prosto smo zaboravili neke stvari. Kada je u pitanju parking servis, i tu je manipulacija, 2008. godine isti broj vozila je podignut kao sada u to vreme koje najviše optužuju. Znači, ljudi koji su nas uveli u ovo haodi, pa to su podaci koji su njima dostupni, sve, to su zvanični podaci preduzeća i uprave za komunalne delatnosti. Ja još jednom kažem, kada bi sada za 5% nešto podigli, to bi bio haos, varene konferencije koje bi oni držali, uzbune, kao što rade vezano za planiranje. Gde god se ima prilika, o tome ćemo govoriti, vidjet ćete teške neistine, teške zloupotrebe, jednostavno jedan vid komunikacije koji nije dostojan uopšte niti ljudima, niti ovom vremenu, niti toj skupštini. Zaista sam u to razočaran. Dragi prijatelji, možete da postavite pitanje kao što je to običaj. Do 8 sati ćemo ovako da razgovaramo u studiju. Umeđu vremenu možete na našu mail adresu tvzonaplus@gmail.com, stajeći adresa, a ako je saglasan gradonačelnik od 8, 8 i 5, narednih pola sata do pola 9 odgovarat ćemo na pitanja. Ono što građani očekuju od komunalnih sistema u gradu i komunalnih preduzeća, to je da osluškuju narod. Jedna stvar, ja uvek onako krećem od neke pozitive, nečeg dobrog što bi moglo da bude primjer i za druge, gradska toplana,
posle, ajde kažemo, osluškivanje te javnosti u ovoj godini i mnogo manje kvarova na toplovodnoj mreži, a i stiče se utisak da su računi manje šokantni nego što je to bio prošle godine slučaj. Ta komunikacija sa građanima u slučaju gradske toplane je ovako pozitivno ocenjena. Može li to i sa drugim komunalnim preduzećima? I u drugom delu pitanja odgovorite kako je trenutno stanje sada u komunalnim preduzećima, uključujući i Goricu, gde je najalarmantnije. Pa situacija je finansijski, kažem, i organizaciono bolja. Nije to dobro. Ne možete vi biti zadovoljni ako vam građani kažu da još ima tu i tekako primedbi, još ima tu problema, naravno. Ali ti neki pomaci, kao rezultat kada izvadite krv pa dobijete rezultate, ako su bolji, radujete se. I naravno da svaki rezultat bolji treba da nas raduje, jer on govori o nekom dobrom putu, o nekom izlečenju, jer i to što smo zatekli u javno-komunalnim preduzećima su bolesti. Znate, vidite vi, evo ispred sebe, radi građana, to su zvanični podaci. To su zvanični podaci. Ovo su uporedni podaci za toplanu. Nije ovo priča. To su rezultati koji govore u suštini o nečijem radu. Vidite vi, potraživanja od grada 2009. 2010. 70 miliona. 2011. 80 miliona. 2012. 118 miliona. 2013. 81 milion, 2014. 145 miliona i tako redom. 2015. 122 miliona, 2016. 74 miliona, 2017. 60 miliona, sada nema duga. Znate, šta sam sa ovim hteo da vam kažem kad je u pitanju toplana? Grad nije izvršavao svoje obaveze, a oni su morali da izvršavaju svoje obaveze prema onima od kojih su kupovali gas ili neki drugi energent. Što znači mora se zaduže? Iako ne izvršavaju na vreme, a nisu izvršavali na vreme, plaćaju kamate. Ko odgovara za tu štetu koja je nastala, pitam, sve vreme? Oni ćute. Gospoda ćuti. Koliko su dugova ostavili Perišiću? U kakvo stanje je on nasledio? Koliko je on mogao pomoći u takvoj situaciji i predati meni kao gradonačelniku i ovom gradskom veću? Ja govorim o genezi problema. Sve dok ne shvatimo suštinu problema, naravno da ćemo imati jedan takav zaključak kakav se većinom ima, jer niko ne želi da uđe u suštinu problema. Naravno, zato što ovo osjećate na svojoj koži, zato što ovo osjećate u obavezama koje morate da vraćate, disciplini finansijskoj, to što je nekad moglo više ne može. Ovo gradsko veće ne duguje nikom ni jedan dinar. Nismo zadužili grad ni za jedan dinar. Redovno izvršavamo svoje obaveze. Nismo podigli ni jedan kredit. Vraćamo dugove iz ranijih perioda. Pa zar to nije nešto što je dobro za svakog onog čoveka koji vam se javi ujutru da ima problem? Od tog što napravimo rezultata, sutra će neko moći da rešava probleme ovim ljudima, a da oni ne pozivaju televiziju. To je suština koju oni ne žele da vide i shvate. Bolje rečeno, vide oni, rekao bih, i shvataju, ali im ne prija. Ne prija im zato što je neko smogao snage da to kaže, da upre prstom u suštinu problema. Pa to su poražavajući podaci za Goricu. Izvinite, Žiko. Kako je stanje sada u Gorici? Gledajte, evo ja ću vam reći kako je stanje. Da ne idem daleko u prošlost, 2010. grad je dugovao 111 miliona Gorici. Znači, nije im platio obaveze. Koje je Gorica radi za grad? Uslugu. 2011. 112 miliona. Znate vi koje su to pare? 2012. 171 milion. Znači, od formiranja grad ne izvršava svoje obaveze. 2013. 134 miliona. Onda Perišić to spusta na 117 miliona. 2015.
na 17 miliona. 2016. na 2 miliona. 2017. milion. Danas nula. Danas nula dinara. Šta hoću da vam kažem na ovaj način? Da, kada, da je tako bilo, ne bi bilo utuženja. Gde smo platili stotine miliona. Stotine miliona. Stotine miliona za sudske troškove i postupke. Jer su radnici opravdano tužili. Jer radnici nemaju platu. Radnici imaju svoje porodice, svoj život. Vi ste dužni da im to obezbedite. Tu je suština problema. Ja vam govorim samo činjenice. Situacija u Gorici još nije dobra. I mi smo jako nezadovoljni što rukovodstvo nije našlo bolji model, bolju organizaciju, bolje odnose sa radnicima, veće uvažavanje radnika. Naš interes je, oni i svi moraju da poštuju radnike. Svi moraju da poštuju radnike. Zašto su radnici i zašto radnici imaju takav odnos prema rukovodstvu? To nije problem radnika, nego mudrosti i pameti rukovodstva koje mora da nađe način da sve obaveze prema svojim radnicima izvrši. Sada se ne duguje ni jedna plata, ni jedan topli obrok, ni jedan prevoz. Želim da to kažem. I dalje su veliki problemi i dugovi u smislu onoga što je Gorica se zadužila. Ja govorim o obavezama grada, da mi svoje obaveze smo izvršili. Sada mi moramo da nađemo model i ja verujem da u narednih meseci i po dana ćemo izaći sa konačnim modelom šta sa Goricom, da se više nikada ne dođe u ovu situaciju u koju je ona uvedena pre 10 godina. Ali građani s pravom su odreagovali nedavno. Naravno, kada su obelodanjene plate zaposlenih u javno-komunalnom preduzeću Gorica, odnosno povećanje plata, pa kažu da li grad, da li gradonačelnik imaju kontrolu, imaju vlašćenje. Znači, znamo da komunalni sistemi... Mi nemamo takav kao da. Što građani shvataju. Ali da vi možete kažete stop, ne može tako. Vi možete neka da bude pristojna plata, ali nema povećanja u periodu kada... Vi možete da kažete, ali oni ne moraju da vas poslušaju za bilo šta. Njih postavljaju odbornici, skupština, predlaže odbor za imenovanje. Naravno, i gradonačelnik ima mogućnost da da predlog, da li će on biti usvojen ili ne, odlučuje većina. Ali i kad su u pitanju te plate, dva puta su dobili nalog, da u skladu sa izveštajem državnog revizora postupe, a to se odnosi i na plate. Sada, i da su postupili i da nisu, moj i naš stav je da oni nisu uradili ono što se od njih očekivalo. Tačka. Iako će morati da urade i usklade te plate onako kako je državni revizor naložio. I tu nema ništa sporno. Da, očekuje se i reorganizacija. Nećemo da širimo dalje. Reorganizacija Gorice, da. Pripajanje, odgovornost, vođenje brigi o drugom velikom groblju u Nišu, to je u Vrežini, pripajanje seoskih groblja. Jedna reforma. Kada ste govorili o budžetu, najavili ste da ove 2018. godine budžet bude realan, restriktivan i da bude investicija za narednu godinu kada ćemo uz pomoć i države asfaltirati 100 i više ulica u Nišu. Ono što ohrabruje... To ćemo bez pomoći države. Bez pomoći države. E, a ono što ohrabruje jeste ta najava i očekivanje ljudi s pravom da dobiju taj asfalt. S druge strane, gospodine Bulakoviću, i negodovanje zbog aktuelne situacije na kolovozu udarnih rupa, nekako i vreme nam ne ide na ruku da se sve to radi u planu kojom je predviđen u direkciji za izgradnju grada. Mogao sam da izvučem i te uporedne podatke. Živim u ovom gradu kad je kojih godina, nekad pre, nekad kasnije, nekad zbog pritiska. Razgovaram sa Perišićem juče na skupštini i on kaže, Darko je jedne prilike zbog pritiska, kaže... U januaru, ne znam odakle su, ili u februaru, odakle su obezbedili da se neke rupe zakrpe, neki hladan asfalt, kako li jednostavno je takva situacija. Ali ja sam pokušao jedne prilike i da vam kažem da kada imamo sneg, to je prirodna pojava, i normalno, ako su ulice prohodne, dajte da ne bacamo toliku so. Dajte, nećemo se rastopiti dva dana. Bitno da je prohodno i da sve službe mogu da rade u interesu građana. Danas se utrkujemo da nema snega na ulici. Pa ta so, pa te mašine,
nismo mi bogato društvo i bogata zemlja da možemo tako da rasipamo. Ja sam slobodan da to kažem, da mi moramo da vodimo računa o svakom svom potezu i radnji. Vi dajete nalog da oni kamioni sa onim raonicima koji razbijaju šahte, koji razbijaju trotoare, da, koji sve razbijaju po čitav dan da bi pomerio, ne znam, onih metar nešto malo snega, ja se slike mi kroz glavu prolaze. Jeste, pa to razbija. Naravno, to su osetljiva mesta gde se već krpila udarna ruka. Da, a onda nakon tog raonika ide posipanje soli. Pa ta so posle to uništi i konačno voda, kad se sve to rastopi, koja u suštini do krajiće i sve to, onda mi moramo kao društvo da obezbedimo dovoljno sredstava da i tu štetu popravimo. Znate, nije za godinu i po dana raspao se asfalt u Nišu, otkad je ovaj gradonačelnik. Razumete? Ja. Neko bi trebao da povede računa o svemu šta se radilo i kako se radilo za zadnjih 20 godina. Dobro, činjenica je, gospodin Bulatoviću, da smo u odnosu na druge gradove, ove sezone jezde nije bilo snega, ali je grad Niš bio u najboljem mogućem stanju. Upoređujući sa Leskovcem, Vranjem, drugim mestima, gde se sneg zadržao i čini se da nije bilo toliko pritužbi. Pa sneg se otopi za prvi, da kažem, rast temperature, sneg se u toku jednog dana otopi. Možete vi koliko hoćete da radite, ali za mene je bitno da službe funkcionišu, da je prohodno, da se može doći do svakog građanina i kad možda i građanin u najudaljenijem selu, ne znam, u Leskoviku ili prema Čukljeniku ili ne znam gde, možda misli da ne mislimo i da ne vodimo računa i da sve službe do varnih situacija nisu spremne u slučaju poziva da reaguju. Šta god da se desi, mi smo juče imali i štab za varne situacije. Oko 3 sata je trajao i briga o svakom građaninu koji je u ovom prostoru koji je plavljen dole u donjoj u zoni Međurovo i u donjem delu 9. maja. Tako, pojedinačno o svakom raspravljamo, nudimo, pozivamo, razgovaramo, preduzimamo sve što je u našoj nadležnosti. Znači, prioritet jesu građani i zaista smo tome posvećeni. Prioritet jesu građani. Jedno pitanje vezano upravo za naselje 9. maj, odnosno Novo Selo, za to mesto gde nekada tim ljudima koji su gledali da ono reše svoj problem krov nad glavom, podigli kuće na zemljištu koje nije za građevinu i za te stvari. Situacija je sada malo bolje od kad rade te pumpe, ispumpavaju, međutim, treba će to trajno rešiti. Evo građanima da pokažem da vide kako izgleda, gde su fabrike, gde je skoro to napravljeno. Ajde, ne želim da se da govorimo za građane. Oni su napravili te kuće pre 20-30 godina, ali ovo je napravljeno pre 10 godina. Da. Razumete pa kako je napravljeno. Suština problema, evo trafostanica je metar i po u vodi. Šta sam hteo da kažem? Podatke koje građani ne znaju jesu da je čak u ovoj radnoj zoni. Zašto nama niko neće da dođe u ovu radnu zonu? Koliko smo stotina miliona uložili para u ovu radnu zonu? Koliko? I sada nijedan investitor neće da dođe. Pa zato što vide šta se desilo. Vide šta se desilo. Svake godine imamo plavljenje. Pazite kako izgleda šahta jedna koja je puna. Vidite fekalije. O Bože. Evo vidite kako izgleda. To su pare građana Niša koje su tamo bačene. A da vidite podatak, tamo je sagrađen kolektor. Evo vidite kako to izgleda kad se brane fabrike. Evo vidite kako to izgleda kad se brane peskom fabrike. Pa ovo je šteta koju svake godine plaćamo. A da li će neko snositi odgovornost zbog toga? Nego upravo ti koji se pojavljuju svakog dana na televiziji, koji su dominantni, koji kritikuju, koji pričaju, koji pametuju, koji sve znaju, koji govore kako je nekad tekao med i mleko. To su rezultati. To su rezultati. Oni su sagradili kolektor, gospodin graditelj je sagradio kolektor od atmosferski prečnika 1 metar, koji trune u zemlji više od 10 godina i ničemu ne služi. Niti od nekud počinje, niti negde završava. Niti kroz njega ima da teku otpadne vode.
čak prošlo se kroz tuđu imovinu bez odobrenja, pa smo platili i štetu. Pa smo na sudu izgubili, pa je ovaj grad platio i štetu. A šteta što kolektor trune u zemlji, da vam ne kažem kolika je, što toliki sistemi propadaju. A onda... A šta će sa tim kolektorom da šta bude će? Na kraju? Pa šta će? Neće li ni dalje da leži pod zemljom? Pa vidjet ćemo da se izvadi. Da li se može iskoristiti? A inače da se... Vek trajanja mislim da nije više od 15-20 godina. I to da znate. A sistem koji je trebao da se sagradi, taj kolektor koji je trebao da se sagradi prečnika metar i više, umjesto da otpadne vode idu u taj kolektor po projektu, oni su celu zonu su usmerili na bubanjski kolektor od 40 cm. Znači, promer od metra oni su smestili već u postojeći fekalni koji je od 40 cm i taj ide ispod kape doma na pumpnu stanicu koju nikad nisu završili i u kojoj nema pumpi, a trafostanica nikad nije dobila upotrebnu dozvolu. Govorim sve o periodu tom vajnom i bajnom. Pa šta ćemo sad? Kako ćemo da rešimo problem? Pa evo, mi godinama vraća se, pošto su, da kažem, ti izlivi gravitacioni. Postoje dva izliva tamo. Jedan je gravitacioni, prirodni izliv, to je onaj donji. Kada je nišava najmanja, tada se otpadne vode iz ovog kolektora slivaju u nišavu. Kada se nivo nišave podigne, vraća se kroz kolektor i izbija na ove šahte. Ono što sam objašnjavao ljudima, jer je to sistem koji je povezan. Spojenih sudova. Razumete? I vi svakog dana plaćate štetu ljudima, angažujete pumpe, angažujete mašine. To košta. Pa naravno da košta. Pazite šta su uradili stručnjaci. I o čemu se rade? Vi morate sada da obezbedite upotrebnu dozvolu za trafostanicu. Ona nije u nadležnosti grada. Morali smo da to uradimo. Morate da aktivirate pumpe, jednostavno, koje samo prebacuju u gornji bazen, pa iz tog gornjeg bazena ponovo može gravitaciono da se izliva u nišavu, pošto je to nekih 4 metra više, a inače je zamišljeno da to uđe u kolektor levoobalni koji ide od Medoševca pa levom obalom do dole Popovca gde će biti fabrika za prečišćavanje otpadnih voda. Tako da su, nema gde nema problema. Nema gde nema problema, a vi novca imate toliko da su vam ostavili dugove. Da je to prosto neverovatno, a i svi znate koliko je dugova zatečeno i koliko je desetina miliona evra, najmanje 50 miliona evra. To su ogromne pare, a budžet grada vam je otprilike taman toliko. I ono što je još poražavajuće, vi imate situaciju da u ovom trenutku pred Niškim sudom i u ovom trenutku pred Niškim sudom, iako smo vratili 2 milijarde, 719 tužbi za oduzeto zemljište građanima. Koliko će to milijardu? To će biti najmanje milijardu. A kolika će biti šteta po osnovu sudskih troškova koji će nastati, advokatskih troškova? Jedan... To ćemo svi mi da platimo, gospodin gradonačelniče. Pa ko će? Svi ćemo mi da platimo. Pa jedan tužbeni zahtev je 7000. Pa prvo ročište vam je 7000. Pa drugo ročište i rasprava vam je toliko. Pa veštačenje, koliko će da bude veštačenje? Pa završne reči. Pa prvostepena presuda. Pa drugostepena presuda. Pa ti troškovi su bespotrebni. Zašto? Pa zato što vi niste smeli da napravite ulicu ako niste prvo to platili građanima. Ako niste to platili, pa čak i ulice nisu plaćene. Bitno je samo da su se skupljali glasovi, da su se kupovali glasovi i procenti na izborima. To je bilo bitno. Pa uđete u ulicu, ako glasate za mene, napravit ćemo ulicu. Ako ne glasate, nećemo. Pa neće toga više biti. Građani ne moraju da glasaju za ovog gradonačelnika. Ali to što su uradili na takav način i to što je nekad moglo, više neće moći. Svidelo se to nekom ili ne. Rezultati pokazuju, evo ispred sebe imam papir, rekapitulaciju
Od 2006. Od 2006. godine, kako je to išlo? U 2007. smo imali povećanje za 1% izvršenja budžeta. To je jako značajno jer ovo suština, ovo je ključni dokument. Ima veze sa planiranjem, sa dugovima, sa obavezama, sa izvršenjem. 2008. godine povećanje 0,5%, 2009. minus 7%, 2010. minus 12%, 2011. plus 9%, 2012. minus 10%, 2013. minus 2%, 2014. 0,5%, 2015. minus 10%, 2016. plus 1%, 2017. plus 16%. 16%. To nam daje nadu da radimo dobre stvari. I Fiskalni savet je to konstatovao. I mi pokušavamo samostalno da stabilizujemo javne finansije i da stvorimo uslove da možemo od 2019. godine da izađemo pred narod i da rešimo zaista veliki, veliki procenat problema koje oni imaju i na koje se žale, a da ne zadužimo ni za jedan dinar onoga ko će doći posle nas. Razumete? I budžet grada. Nije problem, gospodine Žiko, da vi sada potrošite novac. Podignete kredit. Pa će neko da mi kaže, pa što ne napravite ovo, što ne napravite ovo? Pa što ne bi napravili? Ali nemamo novca. Nekad se to radilo, više neće moći. Da čujemo i naše gledalce, pozdravit ćemo Darka Rančića, koji nam je poslao jedan mail iz Mokranjčeve ulice, ali neko je na direktnoj telefonskoj liniji. Izvolite. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, predstavite se. Pozdravljam vas i vaše goste, gospodine Žiko Jovančić iz Lalinca. Izvolite, Jovančiću. Imam pitanje samo za gospodina gradonačelnika. Kako lepo pokazuje ove papire što ih gledam i što su verodostojni. Tako i ja imam za vodu koju su mi prošle godine avgusta isključili i do današnji... Je li se čujemo, gospodine? Kako da ne, kako da ne. I do današnjih dana ta voda nije uključena, je li tako? Nije uključena. Gospodin gradonačelnik, kad sam bio kod njega na razgovor, imao je vremena samo minut da me se sluša, tada je bio reizbor direktora. Posle toga rekao je da se javim 20-30 puta sam zvao preko njegove sekretarice, nikad da se ja javim njemu. Šta je razlog bilo, Jovančiću, što je isključena voda? Hteo sam da kažem koji je razlog. Ne dugujem jedan dinar, penzioner sam, međutim iz vodovoda napravili neku situaciju da dugujem 50.000 i isključili mi vodu. Ajmo da vidimo šta možemo, gospodine Jovančiću. To su, gospodine gradonačelniče, oni mali problemi gde komunalna preduzeća treba da budu onako i fleksibilna i tolerantna ukoliko... što kaže, nije napravio ni jedan dinar duga, nije se protivzakonito priključio na mrežu, a pretpostavljamo da gospodin Jovančić čim zove, to nije učinio. Efikasnost i brzo rešavanje tih malih problema građana, a za Jovančić je to veliki problem. Jest. Međutim, ne mogu da se setim problema. Neće biti baš tako da nije napravljen nikakav dug. Jer je prosto nemoguće da bi moja reakcija ili da bi ostalo bez reakcije. Takvih primjera, ja se radujem ako postoji prostor da se pomogne nekom. Naravno, istina uvek ima dva kraja, to znamo. Evo, ja pozivam gospodina Jovančića da u toku dana dođe, ali i onda da ja vas obavestim o nađenom, a vi da obavestite sutru ujutru gledaoce. Dogovoreno. Znači, uopšte nikakav problem nije. Jer niste vi u mogućnosti da presuđujete između građanina i preduzeća koje je iz nekog ranijeg perioda već donelo niz, kao što kaže gospodin Jovančić, lepo vi pokazujete te papire. Tako su i oni doneli te papire i rekli, evo, tada je bilo to, tada je bilo to. A onda, ako bi gradonačelnik nešto naredio, sutra će neko tužiti mene zašto sam naredio i oštetio neke druge građane zbog toga. Tako da kad god postoji... Evo, to ćemo da rešimo. Znači, ja ću vas obavestiti, ja pozivam gospodina Jovančića da dođe direktno, da ne zove sekretarice, neka dođe direktno i neka se pozove da je zvao jutros kod vas u emisiji. Ja ću ga primiti, zabeležit ću sve, pozvaću istog trenutka i
direktora vodovoda i predstavnike vodovoda da daju informaciju i ja ću to vama spakovati sve i dostaviti da vi pročitate. Jer kad čujete tako uvek jednu stranu, to je samo jedna strana. Ja bih volio da pomognemo gospodinu Jovančiću. Ali ako vam ne pruže mogućnost i predlog i rešenje da pomognete, onda zaista ste u teškoj situaciji. Darko Rančić, negodu je zašto, kaže, ne dobio odgovore na mailove koje je slao, desetak mailova, zove iz Mokranjčeve ulice, slao je mailove i direkciji gradu, aprila meseca 2017. gospodin gradonačelnik prilikom obilaska Mokranjčeve ulice iz grada 94AB, 96B, obećao asfaltiranje dela ulice do pomenuti zgradu u dužini od 50 metara. O tome smo govorili. Kaže, pokušavaju da stupi u kontakt, da napravi neki most, ali negodu između ostalog zbog te interakcije. Vidite, nekada je, zato ljudi tako reaguju, nekada je bilo dovoljno da se kaže ova ulica će biti asfaltirana i ona se odmah asfaltira. Nikakav problem. Niti je trebala građevinska dozvola, niti su rešavani imovinski odnosi. A onda vam dođe sve to na naplatu. Više ne može da se radi tako. To je suština problema. Znači, najmanji je problem da kažem, obezbedite sredstva. Imate toliko koliko imate i vi za toliko uradite. Međutim, jedna ulica ne košta samo da se asfaltira, nego i košta da kupite tu imovinu, to zemljište, pa da se upišete kao vlasnici vi tog zemljišta, pa tek onda da krenete u izgradnju te ulice i asfaltiranje. I vrlo često taj postupak pribavljanja zemljišta i imovine, pa morate da uradite prvo parcelaciju, pa parcelacija traje, pa morate da raspišete nabavku ko će to da uradi. Naravno, to radi neko ko je licenciran. Pa onda ta nabavka propadne, pa onda novi postupak, pa onda nakon toga da uradite eksproprijaciju, pa donosite rešenja, pa imate građanina koji kaže ja neću, pa onda morate da utvrdite javni interes, a javni interes utvrđuje vlada. Treba ljudima objasniti kako ide po zakonu. Pa sada da bar znaju ljudi. Ajmo da uzmemo u obzir tu Mokranjčevu. Znate, pretpostavljamo o kom delu grada reči, mi smo slikali. Imamo još jedno pitanje. Aki nas pita kako jedno naselje, vikend naselje, može da preda vodovodnu mrežu Niškom vodovodu, naročito ako ne duguje ni jedan jedini dinar. U više navrata smo pokušavali i molimo gradonačelnika da... Vikend naselje Kusača. Da vidimo kakvi postoji uslovi kod javnokomunalnog preduzeća Najsus da oni preuzmu na održavanje taj vodovod, naročito koji je u dobrom stanju. Ne bi bilo loše i o tome, između ostalog, da se razgovara. To ćemo raditi i ove godine, zato što razmišljamo i o drugim vodovodima koji trebaju da se preuzmu, o vodovodima koji trebaju da se izgrade, o mreži koja treba da se popravi. Ima tamo u planu i programu sve to predviđeno, pa za ovu godinu. Međutim, sledeće godine će to biti zaista mnogo, mnogo više. Mnogo više. Ajmo da čujemo uživo sledeće pitanje. Halo, izvolite. Dobro jutro. U programu ste, izvolite. Dobro jutro, Milivoje ovde. Izvolite, Milivoje. Da, ovaj, gradonačelniče, poštovanje, znate dobro koji Milivoje, dolazio je kod vas, čekao danas, sutra, ali dobro, primili ste me. A u vezi problema sa parking servisom, ja sam dolazio kod vas i vama sve izdeklamovao i podneo dokumentaciju. Vi ste zvali predamnom vodovod i poslali me tamo da rešimo slučaj. Sećate se? Samo mi kažete, da li je to primer... Tako su me napali svi troji direktori i ovaj, kako se zove, i pravnik i još jedno lice. Milivoje, Milivoje. I na kraju, ja izišao s njima na kraju. Jeste. Na kraju sam rekao, šta tražite, pitali me, tražim da mi vratite novac koji ste mi nezakonito podigli vozilo. Milivoje. Oni su mi rekli ovako, ako mi vama vratimo novac, ja trebam da kaznim čoveka koji mi je digao novo vozilo ili da mu dam otkaz. Pa se pitam, da li je vaša funkcija, pošto nisam uradio, manja od funkcije direktora ovog parking servisa, ili se između redova tu nešto čita da, oprostite mi na izraz, ali ja nemam drugo što da pomislim da oni rade uz dozvolu nekog iz vrha. Budite na vezi, Milivoje. Milivoje, jel me... Sad čekajte samo trenutak da gradonačelnik odgovori. Milivoje, jel me čujete? Ista stvar. Znači, ne može niko direktoru
ništa u ove parking servise u Nišu. Milivoje, jel me čujete, Milivoje? Jel me čujete? Da. Halo? Čuje sigurno kašalj. Ja, da, dobro. E, budite na vezi. Milivoje, kako bih se setio tačno, je li to vaše vozilo podignuto u Niškoj banji ispred instituta? Da, upravo. Kad ste imali ovaj zdravstveni problem? Da. Mi smo se čuli nekoliko puta, je li tako? Ja sam vas poslao, da. I ja sam vas zvao... Da ništa nisam uradio tamo. Znam. Pa sam vas zvao da dođete kod mene, je li tako? Da, pa sam bio. Tako je, znači mnogo puta smo... Pa ste zvali njih da me prime, da mi to rešimo. E sada ja vas molim, pošto vi mene sada prvi put nakon toga obaveštavate. Znači mi smo najmanje... Ja sam vas obavestio odmah preko sekretarice, usput telefonom. Dobro, sada ja imam vaš broj telefona. Ja ću vas zvati, prvo ću pozvati i proveriti zašto se nije postupilo onako kako je rečeno. I onako... kako je u suštini moguće i kako propis predviđa, jer mi nismo tada tražili od tog preduzeća ništa što je nemoguće. Tako su rekli da će uraditi, ali očigledno nisu uradili. Ja ću se čuti sa njima jutros i zvaću vas. E, to smo dogovorili. Gospodin gradonačelniče, imamo još, što se kaže, malo vremena, puno tema. Generalni urbanistički plan grada Niša, čini se, nikad pozitivnije nije ocenjen sam centar grada i sređivanje. Doduše, tu ima nekih vrlo kreativnih predloga šta bi i kako moglo da bude oko spomenika kralju Milanu Obrenoviću. Pozitivno ocenjeno sve to, očekujemo da se to i desi, kako je ono ispalo u 3D animaciji Zavoda za urbanizam. Ali eto, rasprava, deći javna garaža, s jedne strane imamo problem, vozilo na vozilo, centar grada zagušen, broj automobila raste, grad projektovan pre 140 godina i više, tako je kako je. S druge strane, ma koju lokaciju da pomenemo za izgradnju javne garaže, uvek neko nešto ima protiv. Što je sasvim razumljivo. Niko ne želi neku gužvu posebnu. Poslednja polemika oko javne garaže. Jel da u parku Svetog Save? Pa, nažalost, primer taj je počeo u Kopitarevoj ulici. Evo, ajde da prokomentarišemo ove slike. Ajmo centar prvog grada. Budite na vezi, uključit ćemo vas. Ja se nadam da ćemo do leta krenuti, stvaramo uslove da krenemo do leta, jer ovo je nešto što treba da ostane 50 godina iza vas. Naš grad je lep grad. Neki pokušavaju da ga naruže i u svakom dvorištu su davali da nikne zgrada. I umjesto turisti da imaju bar jednu zonu u kojoj će videti našu istoriju, videti ko smo i šta smo, dozvoljavalo se da se u srcu grada prave stambeni objekti. I umjesto da prođemo kroz istoriju, mi prođemo kroz veš i kroz terase. Mislim, to je toliko zabrinjavajuće da je to prosto neverovatno. I ti ljudi, pazite ovu sliku, pogled tamo prema tvrđavi. Evo, vidite, zaista kako bi to trebalo. Pa mi smo ponosan jedan narod sa tako svetlom tradicijom i istorijom. I uopšte ne znamo da to, da kažem, valorizujemo. Kao što su to neki drugi narodi i države koje su nastale pre 100 godina, pa privlače veliki broj turista i pokazuju. Mi nema šta nemamo da pokažemo. Evo za blisto i Hotel Ambasador. Evo sad smo tu negde kod Ambasadora. Hotel Ambasador je posledica jednog ambijenta, jedne atmosfere koja se stvara, podrške koju ovaj grad ima od ove države, od predsednika, od vlade. Nemate dana da nemate strane investitore, da nemate forume, biznis forume, privrednike, ministre, ambasadore, da nemate rukovodstva, da nemate toliki broj turista. Jednostavno, da nemate atmosferu uopšte u gradu. Nema hotela koji nisu puni, aerodrom, broj turista, ulaganja u aerodrom, broj linija, broj putnika. Neke pretpostavke, sada ljudi koji nas gledaju i sve mi je na umu ono pitanje gledalca prvo koji kaže, e bre Darko, ti pokazuješ papire, a život gde je? Ali ovo su pretpostavke da promenimo stvari. To je nešto što je jako bitno, kao što je za jednu kuću bitan temelj, bitne one stvari i ovo su ljudi pretpostavke da krene na bolje. Jednostavno, ovo je put i nema drugog puta. Vratit ćemo se na generalni urbanistički plan i na komentare da čujemo i vaše pitanje. Ovako, veliko poštovanje, gradonačelniče, zamolit ću vas, dođite u ulici Gadžihanskoj, gde je taj veliki graditelj asfaltirao ulicu, bez vode i kanalizacije.
i građani te ulice, kad malo zamrzne, nemaju vodu. E, tog mi dovedite, lično na tom mestu, i on se busa kako je velike... Ulica, koja je ulica? Gadžinhanska na Delinskoj. Gadžinhanska, i danas će neka voda da se radi u Gadžinhanskoj. Molim vas, gradonačelnice, dođite sa tog velikog graditelja, koji je sve uradio, a napravio toke probleme građanima. To je činjenica. Hvala vam puno, Petroniviću. Ajmo, oslobađamo vezu. Hoćemo taksativno, gospodin gradonačelnik, Gadžinhanska ulica. To ćemo, proverit ćemo. A što se tiče planova, odnosno ovog problema koji ni od čega se pojavio vezano za garažu, to je prosto zabrinjavajuće šta se dešavalo prošlih dana, kao da smo mi doneli odluku da se u parku Svetog Save grade garaže. A to nije tačno, ali jednostavno... Negde mora da se sagradi, ne jedne, nego više, gospodine Gradančeviće, mora. Vi date dozvolu da se sagradi crkva, a ne obezbedite ni jedno parking mesto. To je prosto neverovatno. Pa to je prosto nemoguće. Vi date dozvolu da se sagradi zgrada, evo je preko puta crkve Svetog Luke. Ona je na semaforu. Ona je na semaforu, znači semafor dodiruje zid. Gde možete prići? Gde ovome možete prići? A da ne kažem, evo šta se dešava na Keju. Evo šta se dešava na Keju. To je Skopljanska ulica. Jeste. Tu je trebalo da bude javna garaža po nekim projektima od ranije. I tu je trebalo da bude koncertna dvorana, opera. To su predviđali planovi. Tu je bilo i javna garaža. A onda se promenilo, ovo je mnogo značajno da građani znaju, a onda se promenilo da ovde budu stanovi. Zašto? Pa zato što su 50% skuplji nego na Panteleju gde bi trebali da budu stanovi. Ovaj grad treba da se širi, a ne da se pravi urbanistički haos. Ne može bez obezbeđivanja parking prostora. I ne samo parking prostora, nego... Mnogi su se pitali, gospodin gradonačelniče, upravo to. Kako i koncertna dvorana i parking, garaža i jedan put zgrade? I gde ćemo sada da napravimo koncertnu dvoranu? Gde ćemo sada da napravimo pozorište? Gde ćemo da napravimo operu? Jel mislite da negde u centru grada postoji prostor? Ne postoji nigde. I gde ćemo sada... A to je gradsko zemljište. Da. I gde ćemo sada to da napravimo? Jer neko to uradio namerno? Pa grad treba da se širi i razvija planski, a negde god ima dvorište, ti zgradu posadi. Pa taj saobraćaj mora da se odvija. Pa nama su ulice opterećene. Da je to prosto neverovatno da su nam ulice toliko opterećene i naravno da sve ovo je što se dešava posledica toga. Neće gradonačelniče mnogi da se pomire sa činjenicom da živimo u 21. veku, da se grad menja, a nestaje i Beograd mala i Šećer mala, svi ti delovi grada koji su bili... Ja sam hteo da skrenem pažnju na nedostatak javnog interesa. Znate šta je javni interes? Javni interes je interes građana. Ovo su privatni interesi. To su privatni interesi. To je razlika, ali velika razlika. Prema tome, umjesto da se stanovi, ali to je trebalo da se radi zadnjih 10-15 godina, da se planski odredi u kom pravcu će se širiti grad. Razumete? I da se ne dozvoli da se ruše kuće. Da se zatvaraju kuće koje su stare po 150-200 godina, nego da ih možemo prilagoditi i staviti kao turističku ponudu. Jer mi trebamo sada ove terase da stavljamo kao turističku ponudu. Jel to treba da radimo? To sigurno. Pa izvinite. Da čujemo i vas, kao izvolite. Izvolite. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, predstavite se. Zovem iz Vike naselje Delnice, Ivan. Dobro, Zoran, Delnice. Poštovanje tebi, Žiko, i poštovanje našem gradonačelniku. Ajmo brzo, kratko i jasno, Zorane, molim vas. Ajmo kratko i jasno, šta, ovde je problem, ja bih zamolio gradonačelnika, jer divno taj problem on može da reši. Ovde je veliki problem sa vodom, gradsku vodu nemamo. Znači, priključen sam na gradski vodovod, vodu nemam. Ulica je 2 km, prvih 500 metra, ljudi ponekad imaju vodu, mi gore koji živimo sa porodicima, nemamo vode, ima porodice sa decom. Ja konkretno imam 4 dece, ima porodica sa 5 dece i da ne pričam i tako i tako dalje. Znači, taj problem postoji duži period, niko to ne rešava, te se nismo obraćali.
Ajmo. Zamolio gradonačelnika, mislim da on taj problem može da reši. Može li, hvala vam Zorane, može li gradonačelnik da uzme u ruke ovaj problem, stvari u svoje ruke, što bi se reklo? Kako ono što je, se čini, znači, bez vode nema života, znam, nešto s vodom, znam, vode. Znam, i to će biti prioritet 2019. godine. Više puta sam rekao, prioritet će biti rešavanje vode i kanalizacije. Nakon toga ulice i rasvete. Postoji redosled prioriteta. A to će biti rešavano, opet kažem, u skladu sa planom dinamičkim koji imamo i finansijskim sredstvima koje imamo. Ja nisam ovde doneo, nadam se da mi građani neće zameriti, što možda ću pokušati iz glave da se setim, a mnogo je značajnije kada se to pokaže. Nemam taj ispred sebe dokument. Za ovih godinu i po dana, godinu i sedam meseci ili osam, više ne znam koliko je, vraćeno je blizu 2 milijarde dinara, da građani znaju u kojem se problemu nalazimo. Blizu 2 milijarde dinara koje je neko stvorio u prethodnom periodu, presipajući iz godine u godinu, sve ono što sam vam, sve ono što sam vam pokazivao, i mi smo to zaustavili. Vratili ste 2 milijarde, ali za taj novac ste mogli da sagradite 600 ulica. Znači, Niš nema potrebu za više, čini mi se, od 250. Eto, mogli ste da napravite 600. Mogli ste da rešite svu vodu i kanalizaciju u Nišu, da sagradite vodovod od Niša do Beograda. Znači, vodovodu i kanalizacijonu mrežu da sagradite od Niša do Beograda ste mogli za te pare. Da napravite 40 vrtića ste mogli da napravite za te pare. I sada ja, kad odgovaram na ova zaista teška pitanja, moram da to nosim. I trpim. Zašto vam to kažem? Zato što da smo imali mogućnost i priliku da se ponašamo kao ovi što kritikuju, mi smo mogli toliko da uradimo i napravimo. A mi smo platili nečiji drugi rad, nečije druge kampanje, izbore, procent. Vas, gospodine gradonačelniče, baš pogađaju te kritike. Ali gledajte nešto. Baš su vas pogodile, koliko ocenjujem. Pa prirodno je da vas pogodi. Prirodno je da vas pogodi jer vidite kako se radilo, a tako više ne može. A neko će reći opozicije posao da kritikuje. Nije sporno, dosta ste emotivno to prihvatili. Slušajte, nije sporno da se kritikuje. Sve ono što je za kritiku. Pa toliko sigurno ima stvari i sigurno i u mom radu koje treba kritikovati. Ali ne mogu se kritikovati ovi podaci koje sam vam iznosio. I to su brojevi. 5 je više od 4. Ne možete vi to da dovodite u sumnju. Evo ovako, naslednje delnice, ja vas molim, kao i u slučaju Jovančića i Milivoja, da mi eventualno vaša služba kasnije dostavi, da vidimo gde smo, šta smo. Dragan Đorđević šalje mail i slušam uživo, ostanite samo će. Poštovani, imamo priliku, hteo bih da se zahvalim gradonačelniku za vreme njegovog mandata. Završili smo papirološki u Hvarsku ulicu, dobili smo kanalizaciju i odužili se na stradanima koji su poginuli 8. marta 1941. u bombardovanju i tako dalje. I sada će biti... I bit će asfaltirano. E, malo je podugačko pismo, Dragan Đorđević neće da nam zameri. Preneli smo zahvalnost. Gradonačelniku, da čujemo vas, halo, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro, predstavite se. Slaviša iz Krušca kod Niša. E, drago mi je, Slaviša iz Krušca kod Niša. E, tako. Prošle godine u predizbornoj kampanji za predsednika Republike, dragi gradonačelnik je posetio Krušce. Obišao je Krušce, obećao je neke problemi da se reše. Međutim, od toga pametom ništa nije rešeno. Šta, na primer? Naprimer, trebalo je da se odradi u roku od godinu dana, što je već prošlo, projekat za kanalizaciju. Trebalo je da se Slaviša, uradi samo, potporni zid. Slaviša, samo možemo da komuniciramo. Sećam se kada sam bio tamo i obećano je da se za godinu dana uradi projekat. Jel možete da verujete da ona kuća je ispod samog onog odrona? Jel me pratite? Da, da. Ona kuća je ispod, jednostavno ne može, jel čovjek neće da da zemljište? Ne radi se o toj kanalizaciji da se voda izvede, nego o kanalizaciji fekalnoj u selu. Pa znam, ali... Koliko se sećam. Ali... A onda trebalo je da se pristupimo na Isusu. Ništa nije odrađeno.
brdo koje se sklizulo, koje se zatvorilo u put, nije rešeno. Potporni zid nije urađen, iako je prošle godine bila velika suša, podzemne vode nisu bile. A je li, tada, vaša, je li vaša kuća iznad onog odrona? Ne, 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 ja sam tamo dole u selu. Dobro. E, znači, ništa nije... Ajde vidimo šta može Slaviša da bude. Hvala vam. Gospodin Gradonačević, pobroja čovek. Ovaj. Jeste, pobroja čovek, međutim, sve te vode koje se slivaju i septičke jame i fekalne vode koje se mešaju i koje se nalaze na ulici ljudima i gde imamo jedan mali odron, nije klizište, to je značajno da se kaže, bar su tako stručne službe utvrdile, stvara se, da kažem, prikuplja se voda na jednom prostoru, onda sa tog prostora ide i plavi ispod, ne odvodi se nigde. Projekat mora da se sprovede kroz rešavanje imovine. Nemoguće ga je rešiti, nemamo saglasnost. To je odgovor nadležnih iz direkcije. Kada nađemo zajednički jezik sa ljudima, svako kaže, ja neću da uđete u moje, ja neću da mi tu prolazi kanalizacija. I vi imate problem što onda zarad javnog interesa, društvenog, ne možete to da uradite. Ali ja se nadam da će, juče sam obavešten o tome da i dalje ima problema na tom potezu, da ćemo otići tamo videti da li postoji mogućnost da se to drugačije reši. Vi imate sve izgrađeno, sve ograđeno. Hajde sada provucite sada te, da kažem, fekalne vode ili vode otpadne iz septičkih jama. Ko će dozvoliti da mu to prođe pored kuće? Imate takve probleme, jednostavno. A ako prođete, tužba, pa naravno, doći će advokati sami na vrata, pojedini. Pa da, tako? Ali opet kažem da ne bude da... Ajde da vidimo sve šta crno, može tu. Hoću da kažem da s malo više optimizma moramo da gledamo na to. Doći ću tamo, Slaviša, pa ćemo razgovarati da vidimo da li postoji drugi način. Dovešćemo i ove stručnjake, inženjere, ko se već u to razume, da li postoji drugi način i put od toga što je predložen, jer to što je predloženo ne može. E ovako, nekako sat vremena dok lupismo dlanom od lan, nastavite da šaljite pitanja, primamo ih do 9 sati na tvzonaplus@gmail.com, pa ćemo već sutra, prekosutra, do kraja nedelje, gospodin gradonačelnik, da odgovorimo na sva ta pitanja. Naravno, mnogih tema se nismo dotakli. Nešto što želim da istaknem, što je dobro definitivno, to je da kada je reč o stipendiranju studenata, srednjoškolaca, dečijeg dodatka, socijalnih prinadležnosti, nema više kašnjenja i to bi u nekom budućem vremenu trebalo da bude prioritet. Takođe, i zasedanje vlade u Nišu je jedan kapital i dobra osnova, temelj za budući razvoj jugoistoka Srbije. To je ona priča o koridorima. Takođe, ovaj poslovni forum sada konkretno sa Bugarima, ali bilo je tu razgovora i sa Turcima, i sa Albancima, i sa Mađarima. Ali ono što ja najviše volim, gospodine Bulatoviću, čemu bi najradije da pričam 3 sata, to je sport. Večeras, pretpostavljam, tu ne možete da omanete, gospodine gradonačelniče, večeras treba budete u hali. Čajer od 18 sati, kao što ste bili na tribinama u Novom Sadu. Ja sam baš gledao i kajem, da li je gradonačelniče? E sad reko treba da ovde bude kad je finale kupa. Dakle, sport, Niš polako postaje centar, to je bilo ovo je sporta jugoistoka Srbije. Večeras reprezentacija protiv Šveđana igramo, ali više od svega raduje nas to što je železničar postao jedna isplativa investicija grada. Kako ste vi dočekali tu pobedu? Prvi veliki trofej, a ja sam s Joškom juče pričao, kaže, ej, polako, čeka nas još veliki posao, kaže, još mnogo uzbuđenja. Pa pre godinu dana klub nije postojao, on je bio ugašen. To je bio rezultat. Jedan od najtrofejnijih klubova. Mi smo sad prešli na sport, udaljavamo se od životnih problema. Pri kraju smo razgovora, ja bih teo upravo sportom ali, da završimo. Ali ja sam hteo da kažem da negde je i to život. I značajno, pored svih problema koje imamo, i to je život. Pa tri dana se radujemo. I o tome moramo da radimo, da pričamo, da mislimo, da pomažemo. Kao što pomažemo rešenje neke vodovodne i kanalizacione mreže, moramo i ovo da radimo. I upravo to kažem, pre godinu dana je klub bio ugašen, nije postojao.
i dosta dugo smo tražili rešenje i uspeli smo da napravimo jedan dobar plan. I isključivo odlukom, mojom odlukom i većnika smo doneli ovakvo, da kažem, sada, rešenje. Nova uprava, novi trener, novo rukovodstvo tamo kompletno. Dali smo da struka odlučuje o tome i rezultati su tu. I naravno, puna podrška, finansijska. Naravno, eto, kažete, Joška je bio značajan čovjek u ovom lancu, rekao bih, možda najznačajniji. Značajniji od novca, jer ljudi su najveće bogatstvo. Kad kad imate novca, ali evo i ovaj problem što smo sad pričali za Krušce, nije problem da se izdvoji toliko sredstava, ali hajde da nađemo rešenje. Tako da primećujem u celom ovom poslu najveće bogatstvo naše su ljudi. Tako da rezultat je tu. Mi smo trenutno prvaci države i osvajači kupa. To su velike stvari. Pobedili smo i Zvezdu, i Partizan, i Metaloplastiku. Vojvodinu razbili. Vojvodinu u finalu. Ali ono što je značajno, ko su finansijeri Vojvodine i koliko je Vojvodina moćna i što nastupa u Evropi, u SEHA ligi, novca koliko imaju, vi ste uspeli da vratite rukomet tamo gde je njegova kolevka. Lepo. Upravo u Nišu radi naših ljudi i očekujemo da se vrate rukometni navijači u halu Čajer. Pripremit će se neviđeni spektakli u budućnosti, velike utakmice, značajne. Rukomet je trenutno značajan, bih rekao, sport po mnogo elemenata, tako da želja zaslužuje i ovi ljudi na čelu sa Joškom zaslužuju da dođemo u halu, da ih bodrimo, navijamo. I šta je značajno, Žiko? Sportisti pronose slavu našeg grada, ime, Niša. Veliki su promoteri, značajni su ljudi, dobri su ljudi, mladi su ljudi. Puno se priča o sportu kroz te rezultate iz sporta, priča se i o našem gradu. Pa time se ponosimo kada srete neko iz bivše Jugoslavije i neko pita uvek za želju i za Radnički. Tako je. E sad, druga stvar. Sad, ajde kažemo, ovo je jedna zlatna sezona niškog sporta. Pa pomenut ćemo naravno i Radnički. Naravno. Ja ne uzimam kao veliku katastrofu ona dva poraza, tim pre što Radnički nije izgubio igru, ali na čelo Radničkog sada dolazi čovek koji je Dinamo odveo do pozicije broj 1 u prvoj ligi. Nisam očekivao smenu Bobana Dmitrovića, njegovu ostavku, prihvatanje. Radnički je na dobrom putu da zaigra u Evropi, stabilno mesto broj 3. Pa nadamo se da će uspeti. Imamo igru, to je činjenica. Nadamo se da će uspeti Radnički, eto, na jedan simboličan način, posle koliko 35-6 godina, da se ponovo vrati u Evropu i da ćemo podizati kvalitet fudbala iz godine u godinu, stvarati uslove da to bude bolje i bolje. I evo ove godine nadam se da ćemo krenuti i otpočeti te radove na završetku ovog spomenika, ako dozvolite tako da kažem, započeto bez novca, ostavljeno da propada trune i sada štete koje se stvaraju i sada okrivljujući i sada morate da nađete sredstva. Kažu, milion evra može to da potkrpi. Pa juče su mi izvestili da su 2 miliona. 2 miliona već? Da. Plus krov negde oko 2,5, pa će to biti 4,5, pa plus oko 6 zapadna tribina, pa će biti 10 miliona. Znate, eto, ja sve vreme ukazujem na te stvari planiranja, lošeg planiranja, koje za posledicu ima da vi posle nešto skuplje plaćate. Ne nešto, nego mnogo, mnogo skuplje da plaćate. Ali opet da se vratim na fudbal, verujem da će i te promene doprineti da se malo trgnu, da se malo motivišu i da u ovu završnicu uđu, rekao bih, bolje nego što bi to se očekivalo, jer imaju kvalitet taj, da kažem, postoji u igračima, ali sada, pored nogu, treba malo i srca
da se da, što kažu, da se ima malo zanavijače. Malo, gospodine Bulatović. Ja sam subjektivan kad je reč o niškim klubovima i kad je loša igra, tražim elemente dobrog. Prosto tako želim. Pa ako navijate za svog, ne možete ga kritikujete baš nešto mnogo. Lopta je okrugla. Ako ti propustiš, i protiv Voždovca nismo igrali katastrofalno, kao što neki komentarišu, ali jednostavno, ako propustiš svoje šanse, desi se, ali ponovo, i kad se izgube, pa i Želje je u nastavku izgubio dve utakmice, pa posle toga za nastavku prvenstva, pa zaređio i pobedio i Zvezdu, i Partizan, i sve redom. Mislim, što se kaže, lopta je okrugla. Tako da verujem u Radnički. Postoji kako? Potencijal dobar. Tu... Postoji potencijal, međutim, ako hoćete rezultat, onda sve to košta. Mi samo trebamo da kažemo šta hoćemo. Hoćemo Evroligu, Ligu šampiona. Sve to košta, ali morate da stvorite uslove. Naši ljudi, navijači, su poznati sportski, da kažem, navijači zaista i poznavaoci i rukometa i fudbala i treba im priuštiti i to zadovoljstvo. I mi ćemo gledati u budućnosti da podižemo podršku i ovako kritikuju zašto se izdvaja. Juče, ako dozvoliš, juče na Skupštini, kritikuje jedan gospodin odbornik zašto se izdvaja za niške klubove toliko novca, a u istom trenutku predlaže da pravimo sportsku arenu. I ja onda pitam, pa ko će da igra u toj sportskoj areni? Ako mi ne podržavamo niške klubove, ko će onda da igra? Ko će da napuni 10.000 ljudi? Pazite, na tu anomaliju. Lepo i ta sportska arena, realno rečeno. Pretpostavljam da biste vi voleli. Da... Naravno, i ovo da kažem. Mi imamo nekoliko projekata koje spremamo ove godine. I projekat nove pijace pokušavamo da spremimo do proleća sledeće godine. I eventualno projekat nove koncertne dvorane, takođe, koji, kažem, projekat i projekat stadiona, takođe završetak zapadne tribine, radimo na tome, i ove sportske arene. Mi nećemo imati novca za sve. Znači, mi planiramo to i ja sam u nekoliko navrata i rekao da planiramo sledeće godine i da pokušamo da pokrenemo izgradnju sportske arene. Međutim, od ova četiri projekta opredelit ćemo se za dva sledeće pijaca, godine. Pijaca, prioritet, pretpostavljam. Tako da... Meni, pijaca biti prioritet? Po meni hoće. Ja navijam za Bravo. Pijacu, iako mi tamo odlučujemo zajedno, naravno, ali navijam za pijacu. Zašto navijam za pijacu? Pa zato što ćemo rešenjem pijace nove rešiti i tvrđavu. Oslobodit ćemo onaj prostor, sklonit ćemo pijacu, stavit ćemo ga turistima na raspolaganje nekim novim sadržajima, centar koji će krenuti da se radi, da jednostavno stvorimo jedne nove površine gde će ljudi koji nam dođu u goste iz inostranstva, prijatelji, gosti, da imate, da prošetete sa njima, da im pokažete... Sa ponosom, gospodine gradonačelniče. Tako je. U sve ove probleme koje ćemo morati da rešavamo, ipak postoji one male sporedne stvari koje naš grad čine velikim za nas koji volimo sport, nisu male i to je jak Želje, jak Radnički, i na Isa, i Mašinac, i daće Bog i odbojkaši, košarkaši malo da se... Vaterpolo klub koji je odlično igrao sezonu. I njih podržavamo dosta dobro. I da, podržavamo, jel da, i Sinđilić i Car Konstantin. Sve ih podržavamo i pomažemo više nego ikad, tako da ne bi trebali da se žale. Gospodine gradonačelniče, Bože zdravlje za mesec dana da se vidimo ovako. Ne može o svemu da prozborimo koju ja kakav sam plan napravio da pričam, ovo isto trebali 4 sata u studiju. Ja bih hteo da završim emisiju ipak s malo optimizma i s malo više vere, jer ispred sebe imamo mnogo činjenica i pokazatelja koji bi trebali da nas obraduju. I kao onaj izveštaj Financial Timesa, poznatog britanskog magazina, između ostalog i ekonomskog, koji je svrstao ovaj grad u gradove budućnosti, gradove perspektive, nade za bolji život, na 7. mestu od 500 gradova u Evropi. A kriterijumu su upravo bili ono što se odnosi na perspektivu i budućnost. Nove investicije, broj novih investicija, broj novih fabrika, broj novo zaposlenih ljudi, vrednost investicija, drugi projekti koji se rade na teritoriji
grada veliki, značajni uz podršku države bez koje zaista ne bi mogli ništa da uradimo, pa onda odnos lokalne samouprave upravo prema novim investitorima i to nas je svrstalo, evo vidite, samo ovi osnovni elementi, ima tu još nešto elemenata, svrstalo nas na 7. mesto u Evropi od 500 gradova. I hteo sam da završim, da s više optimizma gledamo, jer svi pokazatelji daju nam nadu da ćemo već ove godine ću obići nebrojeno sela, naselja, razgovarati sa ljudima šta ćemo uraditi 2019. Zato što ćemo stvorit ćemo uslove da možete, Žiko, da imate novca da potrošite za ljude. Jer smo morali da vraćamo, ja sam vam naveo 2 milijarde koje smo vratili. A zamislite da smo za te 2 milijarde mogli da uradimo, da rešimo ove probleme ljudima. I zato vi kažete, negodujete, Darko. Ne negodujem, ne žalim se. Morate da trpite i da slušate kad vas ljudi kritikuju, jer to je sve opravdano, jer oni imaju problem. Ali mora da postoji disciplina, jer imate plan, morate da budete disciplinovani i ukoliko budete disciplinovani, vi ćete izvesti iz krize i ovaj grad i rešiti probleme ljudima u velikoj meri. Budite u to ubeđeni. Hvala, gospodine gradonačelniče. Hvala vama, hvala vama. Hvala, Darko. Reklame, izveštaj Automoto Saveza Srbije, pa nastavljamo i još puno gosti od zanimljivih tema je pred nama sve do 10 sati.